Tokom prethodne dve godine u svetu je bio popularan trend davanja otkaza. Prema najnovijim podacima istraživanja koje su radili LinkedIn i Microsoft, pokazalo se da oko 50% ljudi planira da tokom 2024. godine napusti svoj posao. Zbog čega ovi podaci nisu ni malo optimistični i da li je otkaz postao stvar trenda, a ne nužni postupak? To danas pitamo Nebojšu Atanackovića i Svetlanu Budimčević. Oboje nam dolaze iz Unije poslodavaca Srbije. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Kao, pa nekada taj otkaz beše onako stvar do koje se, mislim, retko kad su se ljudi odlučivali. Čak imamo primere da su ljudi čitav život ostajali u jednoj firmi, a sada se već to malo i pristup nekih novih generacija čitavoj priči okreće. Kako vi vidite ovu pojavnost? Da li kao trend ili zaista određene probleme kada su poslodavci u pitanju? Uglavnom se radi o trendu, ali svesni smo velikih promjena. Znači, bilo bi sasvim čudno da u obzirom na sve ostalo što se menja u našem okruženju, u Evropi uopšte, u ostalom prethodni prilog je bio i oko pesme Eurovizije. Nekad je ona sasvim drugačije izgledala. Znači, neke numere muzičke koje su onda bile vrlo uspešne, pitanje je da li bi uopšte bile zapažene. Znači, sve se menja, tako onda i taj odnos prema radu. Kakva je to promjena? Evo sad kad biste mogli ako striktno da kažete, ili se pre otkaz davao, dobijao, kako uopšte iz tog nekog vašeg vremena kad ste vi bili u piku i kada ste naravno bili u komunikaciji sa zaposlenima? Da, kažem, mislim da je cela stvar u stvari u promjeni tehnologija. I još nešto, očigledno je da nove tehnologije pri istom nivou proizvodnih procesa praktično traže manje zaposlenih. Na taj način poslodavci imaju sasvim drugačiji odnos prema zaposlenima, a zaposleni su u situaciji da mogu, obzirom činjenica je da jednostavno milion ljudi se doselilo iz Azije i Afrike u Nemačku da rade, jer je potrebna je radna snaga, tako da sad zaposleni imaju mogućnost da biraju. Ukoliko imaju dovoljno kvalifikacija, oni su u situaciji da mogu sada da biraju i da onda daju otkaz na jednom mjestu da bi prešli na drugo. Na uslovno rečeno, bolje uslove, pretpostavljam da to svako traži. Ovi podaci, Svetlana, kažu sljedeće, prema istraživanju tri su razloga zašto se daje otkaz. Izgaranje na poslu, nedostatak stručnih usavršavanja i veštačka inteligencija, malo čas spomenuta. Oko 59% radnika u SAD-u na poslu izgara, a ostatak se osjeća iscrpljeno. Mislim, to su podaci za Ameriku, kao što kažete, tamo je verovatno tehnologija na jednom višem nivou i drugačiji su odnosi rada. Ipak je to drugačije društvo, ne možemo da poredimo evropski kontinent i našu zemlju i Ameriku. Pa sve zavisi verovatno od delatnosti do delatnosti, mislim, zavisi kako ide proces proizvodnje. S druge strane, naša tehnologija još uvek nije toliko moćna da može da olakša. Sigurno da su prisutna neka olakšanja, što je rekao gospodin Atanacković, prisutna je sve više veštačka inteligencija i tehnologija je uznapredovala. Međutim, nema dovoljno sredstava za nove investicije i pored toga što bi poslodavci želeli da inoviraju, želeli bi da u korak idu sa ostatkom Evrope i ostatkom sveta, nedostaje ta neka finansijska sredstva značajna koja bi mogla da unaprede proces proizvodnje i samim tim da se digne produktivnost i da se olakša čovjek u odnosu bez mašine, čovjek bez mašine ili izgara, jel imate često upravo to da je da li mora i kakav je sve zavisi da li ta osoba radi ono što voli, mislim bitan je i taj preduslov, mislim da li je kvalitetno obučena da radi, kakav je taj neki tim s kojim komunicira, jel ta radna atmosfera je veoma bitna na poslu, podrška kolega, recimo starije kolege bi trebali da preuzimaju tu neku ulogu mentora, mlađi opet
opet sa tom nekom svežom energijom i idejama, ali da bude ta neka dobra sinergija. Sinergija, svakako. I onda jako su bitni ti uslovi rada i atmosfera na poslu. To je jedan od velikih razloga zašto ljudi ostaju ili zašto ljudi odlaze sa posla. Također, velika uloga je i menadžera i lidera u kompanijama da osnaže taj neki svoj tim, da prepoznaju vrednost u svakom, izuzetnost, da naprave te neke manje timove unutar timova. Bitna je komunikacija. A da se pita kako si? Svakako, da. Pa to dobar menadžer. To je taj neki što mislim ovako možda i u proizvodnju zovu menadžer od dole, znate. Radnik koji radi na nekim nižim pozicijama može da prepozna kako da nešto inovira, gde je postojeći problem, a mudar rukovodilac treba da to sasluša i da upotrebi u cilju unapređenja, mislim, nekih krajnjih rezultata, a svakako da olakša i tom zaposlenom procese rada. Mi nekada, Nebojša, imamo ono što hoću da kažem, nekada čak novac odlazi u drugi plan u odnosu na ovo o čemu Svetlana govori često. Nije mi toliko važna plata, mislim, možda ja sad iz moje generacije percipiram stvari, možda mladi ljudi drugačije to sve vide. Koliko ti je važno da, pored toga što radiš posao koji voliš i kojom se predaješ i izgaraš nekada, to i sami znate, da ono, kao nekad te neko malo i po ramenu, da te nekad neko oseti, da neka mala ono menadžerska stvar gde kao oni znaju kako će da odigraju, a ti ćeš reći da, ali da se ne osjećaš nekako niže. To su sve važne stvari, zato kažem bez mašine čovek. Tako je. Pa već ovo što je Svetlana rekla, to je generalno stav Unije poslodavaca Srbije. Znači, mi insistiramo uvek da se pravi što veće sadejstvo između poslodavca i zaposlenih. Mislim, neophodno je napraviti kao u jednom sportskom timu. Tako je vrlo značajno i u radnoj organizaciji napraviti tim koji pobeđuje, tim koji ima najbolje rezultate. Onda je ljudima mnogo lakše i da rade u takvom okruženju i jednostavno moraju da se osete da su oni korisni i da su oni ti koji stvaraju taj višak vrednosti. I često, znate, recimo, se kad neko pominje poslodavca, poslodavac je često i anoniman lik. On je često, recimo, neka kompanija koja ima više vlasnika i koji su, recimo, u velikim kompanijima praktično se i ne zna ko je taj poslodavac. Nemate ni mogućnost da imate susret. Tako da je taj drugi red tih rukovodećih ljudi vrlo značajan kakvu će atmosferu da naprave i kako će se ponašati. Tako da često, znate, recimo, kada se bilo je dosta aktuelno i sad je često da dolazi do nekih zlonamernih pritisaka na zaposlene i slično. I tim često to dolazi između samih zaposlenih. Znači, nije to je češća pojava nego što bi to bilo da sam poslodavac vrši ne znam kakav pritisak na zaposlenog i da praktično svojim ponašanjem ga tera sa posla. Mislim da Ceca oko toga ima dovoljno iskustva, jer se često ona je u tim sudskim sporovima gdje zove jedna ili druga strana da se požele s jedne strane, naravno ovdje je interes poslodavca. Pa šta, Svetlana, najčešće bude upravo taj razlog i da li ovo što Nebojša kaže nekako sam tim napravi problem između sebe? Ono što je pojavno, a pričali smo baš sa filozofima na tu temu konflikti na radnom mestu, pa sa tog aspekta kažu, ne postoje više one forme da negde kao čitav tim otputuje, što je mnogo dobro, jer tada upoznaš čoveka iz nekog team buildingsi, iz neke potpuno druge percepcije, kao pa čekaj, imala sam možda neki loš stav, a u stvari je okej. Međutim, za to se više nema vremena ili novca, ne znam. Ali u ovim sporovima šta su najčešće bili problemi? Pa, htjela sam da kažem to što ste rekli, nema vremena, nema novca, mislim, postoje neki drugi načini, mislim, sad je postao aktualan
ovaj nemački zakon o dužnoj pažnji. Tu su, to moram da vam kažem, značajni compliance officeri. Osobe koje su zadužene za usaglašavanje i koje bi trebale da unutar kompanije pokušaju da prepoznaju i da predubrede neke sporove. Znači, i sporove između zaposlenih i sporove koje bi eventualno, ako je zaposleni nezadovoljan nečim ili je primetio, pa da ne bi otišlo u javnost, jer često zaposleni ima samo percepciju iz nekog svog ugla. Trebalo bi osmisliti način na koji se komunicira sa svakim zaposlenim, da oni imaju slobodu da kažu, mislim, šta su primetili, da ukažu na neke negativne pojave, ako oni misle da su to, i da se reši, da ne bi, mislim, spor izašao baš, da ne bismo došli do suda. Jer sud je neka poslednja instanca i uvek sa neizvesnim nekim završetkom. Da, vi imate mogućnost da mnogo... Svakako. Jer znate kako, gubitak posla i svi sporovi koji se tiču radnog prava su možda čak i složeniji nego krivični postupci. Jel vama, mislim, vodeći spor 10 godina i taj neki zaposleni se iscrpi, poslodavac se iscrpi i niko tu ne može da bude zadovoljna strana. Nikome ne želimo sud. Treba uvek koristiti tu neku mogućnost mirnog rešavanja radnih sporova. Znači, i unutar kompanije da postoji taj neki kanal komunikacije sa zaposlenima, i postoji Agencija za mirno rešavanje radnih sporova, svakako i određeni druge institucije koje bi mogle da odreaguju. Mislim, sud je nešto što mislim, kao poslednja instanca treba da se koristi, i u svakom slučaju tu nema ni pobednika ni pobeđenog. Tako je. Mi imamo dobre zakone iz mnogobrojnih oblasti. Imamo dobre, ali složene zakone. Složene, ali opet me zanima, imamo to slovo na papiru. Koliko je ono primenjivo i ko je tu sve odgovoran da bi to bilo primenjivo? Ovo mi se jako dopalo, a to je ta dužna pažnja. E sad, kako, na koji način će to da se infiltrira i da bude prisutno i kod nas, i da se osveste neki poslodavci koji možda nisu na to? Pa konkurencija će da natera da se tako nešto primeni, zaista. Jel, to je prihvaćeno na nivou Nemačke, sada polako dolazi na nivo Europske unije kroz najnoviju direktivu, i Srbija, koja je deo Evrope, moraće da se prilagodi svemu tome. Jel, nije više potreban samo kvalitet, potreban je i taj neki odnos i poštovanje ljudskih prava na radu, svakako i zaštita životne sredine sve više dolazi, sve je značajnija, i o tome svi moramo voditi računa. Jel, poslodavac koji je došao i koji želi da ostane neki vremenski period, koji vidi svoju budućnost na određenom području, mora da vodi računa o više faktora. Tako je. Kaže također statistika, ne može da je idealno da se na jednom radnom mjestu ostane, zadržite 7 godina. E sad, je li to nepisano pravilo, stičemo ti se gdje jeste, ili kad govorimo o iskustvu, šta mi kaže? U svakom slučaju je nepisano, zato što u velikoj meri zavisi od vrste posla. Znači, imamo, da ne nabrajam koliko različitih sektora, pa u njima vrlo različit nivo samog angažovanja, odnosno preduzeća po veličini i slično. Tako da u velikoj meri zavisi od toga. Činjenica je da se ljudi posle nekog vremena, ukoliko je monoton posao, a oni su hiperinteligentni, oni se zasite tog posla i vremenom počnu da daju slabije rezultate, i jednostavno im bude mučno da idu na posao pa godinama isto, i onda često žele da dođu i da imaju neki novi izazov, da imaju da se oprobaju u nečemu drugom, i sem toga mi svi godinama dobijamo neka nova iskustva, jednostavno se pomalo menjamo, tako da je potrebno, to. I mislim da je za kvalitet posla apsolutno dobro da dođe do takvih promjena, i da je to, a međutim ima situacija i ljudi, zavisno od njihove psihičkog odnosa kao tome, koje jednostavno ne voli da ništa menjaju. Žele da ostanu tu gdje su do penzije, i nekad je to bilo mnogo više. To je bilo mnogo više izraženo, da, u jednoj firmi čitav život. Hoću da vas pitam, vidim da ste zaustali, nego samo da ne zaboravimo, jer i mi smo u kontaktu ovdje, dosta mladog sveta prođe, dođe, budu na konkursima, ali su oni potpuno neko drugačiji od nas, mislim, kako da vam kažemo, oni imaju
tačno šta pitaju, koliko slobodnog vremena, koja plata, kako, šta. Tako je, to su pomene. A mi smo nekako bili to povučeni, možda ne sa pravim načinom da se izborimo za svoje prava. Vidite tu promenu? Jeste, jeste, pa vi što ste rekli, taj podatak 7 godina možda, na primjer sad kad bi radili zaista istraživanje, mislim sve zavisi koje kategorije stanovništva, iznenadili bismo se nekim odgovorima. U kom smislu? Pa u smislu toga da možda se taj rok iskraćuje. Jel ipak možemo da kažemo da postoji, nažalost to nije dobro segmentisanje generacija. Mislim, te neke starije generacije imaju određeno iskustvo i treba to iskoristiti. To sam ja rekla, mislim, kao menadžeri, kao mentori, ali mlade generacije donose jednu divnu energiju, nove ideje, samo što ste vi lepo primetili, oni su mnogo konkretniji, mnogo precizniji, tačno znaju šta hoće. A šta neće, što je isto jako važno. Da, da, da. I zaista žive ono što bi rekli ljudi u sadašnjem trenutku. Ali mi smo svi mnogo oprezniji. Ili smo u prošlosti ili oprezno gledamo na budućnost. A oni žele da im bude dobro danas. I da maksimalno iskoriste i neko svoje slobodno vreme i svoj potencijal da pokažu na poslu. Jer to u stvari je, neko lepo je primijetio, da uvek treba sebi davati možda neke zadatke i preko svoje moći da bi te to motivisalo da napreduje. Što je kao kod stranih jezika učenja. Ja sam baš pre neki dan pričala s jednom koleginicom, razgovarala i ona kaže ja ću upisati neki napredniji kurs jer će me to terati da radim. A da ne stojim u mestu, mislim, to je poenta svega. I to je pohvalno jer su mlade generacije sigurne u sebe i onda sledom toga mislim da imamo neku svetlu budućnost. A mi sve u prci da zakucamo kod direktora. Šalim se. Nije, naravno, mi smo mediji, tu je komunikacija, ali i nekako ono što bi možda bila i poruka ovog razgovora, prosto tu da se osjećamo, da se čujemo, jer opet, bez obzira na sve ove savremene tehnologije, veštačke inteligencije, sve što se dešava, ipak duša, nekako čovek i kreativnost su važni segmenti upravo toga kako se osjećamo na poslu i koji maksimum dajemo. Jeste, jeste. Dostojanstvo na radu i zadovoljstvo je sigurno, produktivnost je rezultat takvih stvari. I spremnost na timski rad. Ako imamo još moment vremena da kažemo, Pola minuta. Pola minuta je to da vi u radnom odnosu imate dve strane, zaposlenog i poslodavca. I trebalo bi zaista da se znaju i kroz buduće neke zakonske izmene da se preciziraju šta je pravo i šta su obaveze jedne i druge strane. Bravo. Jer često se dešava u ovom momentu, što vi kažete, kad postoji more različitih poslova, da zaposleni u danu napusti poslodavca, što je nedopustivo, jer zaposleni moraju znati neke svoje obaveze, u kom roku treba pisanim putem da najavi poslodavcu, da bi on mogao da organizuje i proces rada i proizvodnju na vreme. To je, na primer, veliki problem u današnje vreme poslodavaca i treba edukovati zaposleni u tom smislu. Normalno, on ima slobodu da napusti poslodavca, ne interesuje sigurno poslodavca, razlog zašto je to tako. Ali treba da ispoštuje minimum nekih prava, jer se to uvek traži u sudskom postupku od poslodavca. I to im se zamera. I što manje sudskih sporova. Što manje sudskih sporova, sigurno. To postoji ugovor o radu i prelični ugovor bi trebali da poštuju obe strane. To je poenta. Da, to je poenta. Znam, jasno mi je potpuno. I dobar i kvalitetan razgovor često ume da reši mnogo toga. Ja sam zaista uživala u svim gostima danas. Nadam se da smo tu uspeli da prenesemo i vama.